Kaže, ovo doživio nisam. Da može osoba tolike godine imat, a da ne imaš povišeno ni masnoću, ni šećer. Šta si ti jela? I kako si živjela? I kako si? Od posla sigurno nešto. Ja, ja. Samo je najgora sekirancija. Ako se sekiraš, to ti ruši cijeli organizam i hrana neuredna. Hrana ova svakakva se jede, prskana, pa eno ni oni su sokovi, ona eto što se kupuju, nema kutjurna moja, eno ja sam napravila domaće i napravit ću onda, umrimo domaće. Sve je to trovno. Ja to ne idem, ja ne idem ni na pilot, ona što se kupuju. Ono kupi ono pilot i ono za 20 dana, za 30 koliko kaže, treba ga zakrati. Yeah. Ono malo udeblja, a zašto se ono valja, ono ne mere na noge, ne mere. Oboljeno moraš ići to mi. Ja to ne pojela, bure sad ću. Zato si, Nano, tako zdrava, zato si doživjela 93. evo. Ja, ja. Hvala, lako. Ja, onaj, ja to ne pojela. Ja imao i na domaći kokoš tamo. Kažu da je to najzdravije. Je, omene, ja imam i kokoše. I ja ono, a ja, eto, moram narod misli stvarno ovo što kaže. Ja drugo mjesto i ne trošim do teletine. Ja odim se i kupim teletine, pa koliko toliko? Pa je, malo, pa malo, ne moram ja mnogo. Ih najzdravije nije na to. A ne, neću ja svakako, ni mislimo, ne, mo kako, neću, ne moram ja mnogo. Da sam nekad onu nogu kupi, pa sebi sice, ali sad odem, kupim sebi, pa malo, ne moram mnogo biti, nek samo samo ja to, a niti jedin govedinu, niti jedin od njih stari krovo, o kako? I eto, u ovim godinama, Nano, ti sok praviš i pekmeze, džemove, sve, i kuhaš još sebi još uvijek. Sve. Ja, onaj virus neki nanšu, taj ja znam, bolesno se, ja nisam makla iz kući. Ja ti šipovi čaj imala šipova, neha, čitavi ja isušila. Lonac on je šipova u čaja, imala vamo kadulje, uzmem kadulju, zalijem ključevom vodom, ona malo provrla. I isperem fino grlo i malo popijem, čaj onaj pijem. Obavezno oko vrata uzmem ovako rakije. Mm-hmm. Obavezno rakije na krpu natopim i zamotam. U toku dana ili na večer, kako? Možeš nako i hodajući na večer. Mm-hmm. Ako nemaš to, onda sićeta malo. Mm-hmm. Pa se malo namasiraš. Pa mašala ja dobro. Yeah. No nisam išla doktor. E to je to. To su ti narodni lijekovi. Mnogo nešto ja znam o lijekovima. Mnogo, kad bi sad ja uzela ovo, pa nekom. Prvo, špek. Ako si se obu, bilo gdje, to metni, to izvuče. Mm-hmm. Ja nekad, cura bila, mlada bila,
Ja sam hodala i ekser mi se za u nogu. I pola eksera ostane u nozi, pola vane. Ja. Slomio se. Bože, Bože, meni jedan čovjek reče, stari Hajro, Špeka, uzmi svinjskoga i zamotaj to, nosi par dana. A ja sam to nosila, kad ja ugleda izvuklo to. Ja. Izvuklo, skretel, tečno izvuklo. A to danas nano, eto, ne može proći da ne odeš doktoru, da dobiješ injekciju e, pa, i sve. E pa to je to. Mene ujedu ose, mene ujedu u ćele, mene... To je nevjerovatno, da vam kažem, ja ne znam ja šta je sa mnom da sam ja tako. Mo kako, ko da me nije ni ujelo. Neka je mašala, dobro je to bogat. Ko da me nije ujelo. Malo, samo gotovo. Ako se nožom obržem za tri dana, ono je zaroslo. Mene je jako krv dobro. Ja. Nula krv. Dobra. Dobra krvna grupa. Ja sam skoro vadila nalaze, idem nekom, pa da vidim ja. Bila me onaj, moja čirka, donila mi, ne imaš, nije ti majka ovo za vitamina, ne imam ti ovo. Mo draga še vola, ona je na moru tamo. Imam ja čirku, tamo u Breljima u Dota. Jako lijepo živi. Ona je mene, to ja rabom vidi gdje ona ova baš lijetila. I buna ona ti, hajde, rekao, da ja snimim majku, da ja vidim. Imam ja ti vitamine, šta su ovo, ono. Onda im ja nalaze, podim. Kaže meni onaj doktor, ovako, muškarac je bi ovako u glavu se učinio. Šta je bolan, rekao? Kaže, ovo doživio nisam. Da more osoba tolike godine imati, a da ne imaš povišeno ni masnoću, ni šećer. Šta si ti jela? I kako si živjela? I kako si? Što se tiče tereta, da ja vama moram reći, neš umrt. Od posla sigurno neš umrt. Ja, ja. Samo je najgora sekirancija. Ako yes. se sekiraš, to ti ruši cijeli organizam i hrana neuredna. Hrana neuredna i sekirancija. A neću. Ja sam radila, robija bila. Mlada bila. Sirotinja bila, mama mi umrla, malo pamti. Kad je umrla, imala sam te otac mi se oženio, tetka mi bila. Ali ipak je bila za mene. Fina smo odrosle, bilo na se. Nosila sjeno, no krave muzla, mo kopala, mo nima šta radila nisam. U željezari radila 3-4 godine, u brigadi je bila 6 mjeseci sam u brigadi u Zenci bila. Kopala kanale, vodu odračala se Bosna onda. Jer i željezara se tu i radila. Vidiš koliko sam ja to doživila. I po vastan sam zemlju kopala i kolica, ona vukla u brigadi, 6 mjeseci u Zenci bila. U Begu Hana otiraše me i dole mjesec dana, da sam toliko radila. Što bi se rijetko koji muškarac osudio na to, mene, to, draga. Ako je narod, zato hoću da vam fino dokažem, ako je narod, narode, ne umirje se od posla. E onda sam ja, u željezari kašnje dočekala željezara radi. Neki stari generator, neki novi, čilčana, maljunce. Sve sam znala u željezari. Ona. I 3 godine pravo radila tu. A ja sam života proživila svakakvoga. E onda sam ja, Bože dragi, mušterija lijepi ima. Mogla sam se udati. Za mnom muško išlo jako, ali pije je bilo. Ne da je ovo primaknut momku kući. Mo nema kako bila. A Bože, ovaj sad mi muž, što sam se ja udala za njega. On bio tamo, neko, oni nošu sikli nekakva drva. Bože, ja nemam pojme da bi se ja udala. A on za mnom leta i leta. Privari on mene. Udade se ja ovdje. I što nisam mislila. Jej, udade se ovdje, dođe opet na teret.
Yeah. Opet, tu pun, 40 glava ovaca, pa neke krave, sve krva i diver i sve, ali moj diver meni, ja sam došla da mi opalje čorape, hajde, opli zub, jel tam nekakvu zub, odem oplijem. Kad je on ošao pogledu, ja oplila pravo ko kad me naučilo bo. On je po selu falio se svugdje kako sam fino oplila, narode da vidite. Vrijedna nevjesta, jel? Ja, ali sam ja bila jaka tada, 50 kilo narame brašna ovdje, bila zadruga, gore smo mi imali gore dalje kuću, eno gore blizu doma, eno imao dite, eno onda. Onda le sam ja 50 kilo brašna narame iznesi kuću. Kaže, meni je treba, onako stoji one vreće klico, treba cijet kompire. Nevesta draga, hajmo na konja treba na tovar, to ćemo i sijat i mi kopati od živake sijat. Rekao, haj, a konje vamo na polju i sad su vreće stoji. Dok je ona spremila se ja sve i vreće na konja digla i natovarla konja. Mašala na ja, podme, i vrijedna i brza i toliko sve. Toliko sam ja bila jaka i toliko sam bila sposobna. Pa i danas sam da oni. Ja. Ne treba ti možeš i dalje. Zasijati baštu i sve i cvijeće. Jedna ti špora napolju. Došao mi sin ovdje, on je u Sarajevu radi sa ženom i ženom ima i čirku. Sidi vamo vane, haj bolan sena da sine, haj mi iznesite špore, ono meni ovdje stoji. Preko tamo ću iz pekmez peć na njega da ovdje ne bi, pa ovo ono. A on sam sa mnom ovako gledao, ume zafrkao je se, on će ti ženi Belma ime. Hodi Belma, sad sva krvom izvući špore. On se, no on sad mene smatra, joj, jeste ono naša mati budala, što će špore, što će joj pekmeš, oni mene, ja znam njihovo mišljenje, bona. Pa neće da radiš više, ona neće da ja se radim, bona, sad niću. Ona, dobro. Ma, bio on ušao u kući, a moj ovaj stari sin sad ovako u me gleda. Ovako. Eto, ja bi iznila špore, pa tamo moram, evo vidit ćete tamo što sam sušla malo moća, to sve ćete prigledati. Hoćemo, hoćemo. Sobe. I sušla i pekmeza, bit ćeš pekmeza. On opet ovako u me gleda, Bože, Bože, ja te moje mater. Kada ja ti jedno jutro, ovako sam činila, sad će Hajrija izniš pora napolje. Sve sam ove čilime, sve ovako skinila, od sve skinila i sve primotala i gore na kamaru metla ove. I ovi sto umakla, alamo, ja sam, čime ovo je bilo pod ovom dole. Da ne smijeta. Ja sve sad ćeš ti čuti, i alamo, i tamo onaj sve podigla. A ja ti tamo odijem ti u šupu, donesem sve neki šćapu ovako poredam. Sve ovako voda i tamo. Dignem plate prvo i laticu i lurnicu, sve ono što je teško. Skinila, odvojila, samo ustala drobna ono. I znala špore na nevako, ne lete ovako. Oda ono špore samo bono tamo. Sve ono tamo je opet tam metne pa sve tako. Ja ga napolje izvukla. Dojde ovdje mi sin stari. Oj, majka. Oj, pa šta to ona radiš? Rekao, nije ništa, samo mi ide pomoći podmetni dole. Ona ima, ona mu podmetila. Samo on meni jednu priču ovako podmetni. Yeah, yeah. E pa, majka, ja ne znam šta će se to. Džaba, jedno sam špore joj smistila i šta na njim upekla pekmez, sušila malo voća. Majka govorila mi, niste slušali, jel? A bilo mi nekad ovdje špore preko zime, budne, odnesam voda, on je kao zgor. I ja, haj, tako sam mnogo godina. E, sad treba promijeniti kauč vamo, šta ja znam, ljeti, pa ovo ono. Sama ja uzmem onih kauč povuci, vamo odnesi stol gore.
Kad djeca dojde, opet se za glavu hvati. Draga majka, šta to radiš ti, bogat? Pa evo sam mislila, evo sebi gotovo. Da mi ne bude isto uvijek, jel te, da malo napravi maske? Pa to je, nije njima lako sa mnom. Pa, nije Boga me, one ne može, one bi vole da ja sad sam sjedim u kući. Ali džaba je, ne merem. Evo vidiš, ja sama sebi čistim, sve sređam. One bi meni sve to sređovali. Mašala, ko apoteka? Eto. Ko apoteka? Na. Boga mi mu, evo, to se ne stidim reći, znam. Ne, oni gledaju u me, šta ćemo, majka, kad ti... Kad vidimo da radiš bolje neg miko. I onda tako da ja se ne znam nikoga, a ne volim smetat nikoga. Ne volim ja sad tamo, imam strahu sina, pa hodi ona ovo mi uradi, hodi ovo, ma kako. Imam tu čerku doli, njoj puna kapa posla, neću nikoga. Ja dokle god moram hodat, ja sam rekla, ja ću sebi sređovat i sve ću radit ono šta sam radila dojako. Naučila i gotovo me, Bog dragi jedini, ja sam rekla 1000 puta. Ova naša Bosna, niko neće shvatit ovo. Pa ove sad vjere vraži. Te ti si musliman, te ti si Hrvat, te ti si Srbin. A oni ne znaju da su me i Božji umeti svi. Da smo mi stvoreni od Boga svi jednako. Jesno. Svi smo mi jednako. Mi jedno drugo moramo krv dati, pa moramo djecu rođati, pa moramo se de... A zašto to se moramo? Zašto? Neće niko da shvati ljudi da je to Bog tako stvorio nas. Je kad dijete rodi se, ono se rodi jednako sve. Jesno, ono, jesno. Ali ovo je Boda saču. Ja ovom ovako, pa zamislim, Bože, kad je meni jednoć, ko je no mene snimao, šta bi ti, ću me reku si. Frizura na ono, fino. Ja, onaj, snima, ali kaže mene, kad je mene snimao, šta bi ti, Hajrija, šta sa ovom našom Bosnom, kako bi ti odredila sad ovu Bosnu? Ne znam koji, oni muškorac. Rekao, znaš šta je? Kako bi ja odredila? Ovdje bi sam mogao stranat prijesednik. Ja. U naš ne mora niko. Ne bi se mogli dogovoriti drugačije. E, samo stranac, rekao. I ona, rekao, preduzeća što naša omladina ide tamo. Eto ti u Sloveniju, ja imam unuka, eto ide tamo rad. Ono isto preduzeća što on radi u Sloveniji, zašto oni nisu naša vlada tako preduzeća napravili u Bosni, pa da naša omladina radi. Jeste, da ne ide dalje. Da ne ide dalje. Ko što kaže. Ljudi Boži, ovo ne mogu shvatiti. Ode nama vas narod, ode nama omladina, ode ko je jak. Pa ti ne mereš naći nikog da radnika da ti radi. Ja. A drugo, hajde, kaže zemljoradnik, neka rade, neka siju. Kako ću ja sijat kada meni krma dojdu pred rota? Ja, kad mi je upropastio. Kako ćeš crne dojdu, sve ti pojedu? Da li iko to misli o tako? Nego uzmu žito, nose u šumu krma hranu. Kako će seljao živit sad? Kako će, kad krma ti pojedeš i sve? Ne razmišljaju na ono. E, to je to. Evo mi smo... Zato je spusto sve. Evo doli njiva morali je za gradu da samu kuću krma dolazi. Nije ih strah. Nema ništa, bona, ni ljudi, ovo naša vlada, ovo nime niko ne misli na to. Nego znaš šta samo misli? Što veću u sebi platu, što svoju onu porodicu da je smistiti na fino mjesto. Hajde, ako treba zaposliti, a ja ću svoje zaposliti. Pa sve tako. I unučadi, praunučadi. I praunučadi se, a niko ne mere dobiti dobra posu, dobar sve. Nažalost. Ma nima bolan, to je. Moj sin bio, on što ono rekao, školovan je, išao u škole i posao, mo nema tebe 30.000 da sabrat, pa da dobiješ posu. Kaki je to lupovnog bio?
Ja, bez obzira što se i školovo i trudio Bože, i Bože, sve pa... i učio. Ja ovo ne mogu više shvatiti, ne mogu, ovo naša Bosna, ona je lijepa Bosna. Ja te moram reći opet, pošto sam prometila dosta godina i znam Bosnu kako je, da je nikad bogatija Bosna nije bila. Što se tiče bogatstva, da nije nikad bogatija bila ko sad. Jer ti sad moraš u zadrugu kad odeš, puna je radnja, moraš kupiti šta ti Bog hoće. Nekad je bila taka radnja je bila samo na politanku, moraš jednu kupiti i malo jedan frtolj kafi. Pa ja znam dobro da nisi imao šta kupiti u radnji.